Kad si u Banatu, onda učiš i geografiju. Susrećeš se sa imenima sela sa kojima do sada nisi. Tako smo zakoračili i u selo Zagajica i svratili do familije Laušev da vidimo kako to izgleda raditi na Banatskoj crnici. I mikrofon smo dali Milanu Lauševu, pa evo šta on kaže o svemu pomalo. Ovo gazdinstvo moje i firmovo firmino je, obrađujemo negde oko 500 hektara, što u zakup, što naše zemlje, imamo pola. Jer naše polovina je u zakup. Radimo proizvodnju kukuruza, pre svega, i suncokreta. Nešto pšenice, uglavnom kukuruz i suncokret preovladavaju. Pa 2020. će da pamtimo po dobrim prinosima i pamtit ćemo i po visokim cenama. Pazite, a posebno sada što su visoke cene, ko je očuvao robu, ko je uspeo i ko je rizikovao tako, taj prolazi izuzetno, taj će prođe izuzetno dobro. U ovom trenutku pšenica obećava, malo je manje zasejano pšenice, a razlog za to naći neko tu. Ne bi mogao tačan da budem, ali verovatno su nestabilne cene kod pšenice. Drugo, u proizvodnji pšenice nemamo zaradu. Mi to radimo da bi imali preduslov za kukuruz. Znači. I često se ljudi odlučuju da rade dvopolje. To nije dobro, ali mora zato što zbog profita. Proizvodnja kukuruza, ovo je podneblje koje imamo dobru zemlju, a za kukuruz je ekstra dobro. Ne padne mnogo vlagi, ali kad padne u pravo vreme, kad padnu kiše u pravo vreme, to je rezultiralo ovogodišnjim rod, bio je negdje u proseku preko 11 tona. Preko 11 tona po hektaru. Šta treba dati da bi to tako radilo? Pa slušajte, treba biti sreće u vodi. Uglavnom dajemo. Sad, ja malo više, možda neki malo manje, ali ide MPK đubrivo, ide već prema analizama zemljišta, jel? I normalno ide urea i azotna đubriva, jel? Kako se pripremate za prolećnu setvu? Ja sam spreman, sve. Jesena smo bacili oko 500 kila MPK 16-ice. Tako zahteva naše zemljište, a spremili smo đubriva, spremili sve, spremili da čim budu probelela zemljišta, mi će da izbacimo i ureju, negde oko 300-350 kila po hektaru. I onda očekujemo, pošto smo dosta i uložili, dobro su uzorane parcele, onda i očekujemo dobar rod. Recite mi, molim vas, koristite sve usluge, što bi se reklo, nauke, struke i svega? Da. Savjetujete po, kako da ne, posebno da mi je tu, ja imam tu sreću što je sa nama institut Novi Sad. Ovde je kod nas jedno 5 godina već do sada radi mikro oglede na 10 hektara i ja sam sigurno dosta dobro obavešten oko proizvodnje suncokreta, normalno i kukuruza. To su ljudi koji, taj institut je u prva tri u svetu i to su ljudi najobrazovaniji, najpozvaniji u proizvodnji suncokreta. Dobri su i u kukuruzu, ali u suncokretu su daleko ispred svih. Sejete domaće? Sejem. Pa ove godine ću da sejem samo domaće. Bez obzira na to što postoje i dobri hibridi, evo mi smo videli ovde i prošle godine i predprošle i nekoliko godina unazad i znam da na svim tim ogledima koje su radili ovde kod mene, ima prinos preko 4 tone po hektaru. Svuda, svaki hibrid je rodio tako. Znači, oni imaju 1250 hibrida kod mene zasejano. I ja sam prisutan, vidim stalno i te biljke i normalno uvršaju. Oni to mere izuzetno precizno. Znači, najbolji su njihovi hibridi. I isključivo ću da sejem samo njihovi. Pa da vam kažem, na 4, sve te iz grupe 400, dotle,
jer najsigurniji, možda malo manje će da imamo roda, ali ne bi rizikovao. Ništa preko 400 neću da sejem ove godine. U ovom području mi će da pamtimo ovo i molimo se Bogu da bude to i narednog perioda, Boga. Iako je COVID? Ne, COVID jeste, to je nešto drugo, ali proizvodnja kukuruza, ako bude još jedna da ponovi ovakva, odnosno mi mnogo na bolje mesto. Dobro je kad kamere zabeleže i predstavimo ovakve ljude. To Otkos radi punih 20 godina i to je kvalitet emisije koju uz sve ostale priloge gura nas u sam vrh gledanosti. Govori to i susret u Zagajici, gde smo čuli da se Otkos gleda i primenjuje. Pa Lauševi hvala i trudit ćemo se kad god nam to vreme dozvoli da svratimo u Zagajicu i s povodom i bez povoda. Da ste nam živi i zdravi.